Iako se već dugo borimo da epidemiju stavimo pod kontrolu, ipak najnovija zaražavanja zabrinjavaju, kaže dr. Slađan Mladenović, koji je već 6 meseci angažovan na vakcinaciji. Naročito zbog toga što trenutno znamo da nam preti takozvani delta soj, to je indijski soj, koji se razlikuje od ovog prethodnog po toj većoj njegovoj zaraznosti, daleko većoj, jer kod njega jedna osoba može da zarazi do 6 do 7 novih osoba. Veoma se brzo širi, lako se širi, ima malo drugačiju simptomatologiju, tako da se plašimo toga da znamo da je došao u Srbiju, to smo čuli, i nadamo se da evo neće doći tako brzo u našem gradu. U Indiji je bila zaista velika smrtnost i sad je taj soj postao dominantan u nekim zemljama Evrope, u Velikoj Britaniji i Rusiji. Tamo brojevi novozaraženih su dosta veliki na dnevnom nivou. Simptomi delta soja su kijavica, bol u grlu, glavobolja, čak i bez temperature, kaže doktor. Imunizacija je jedini način borbe protiv korone i njenih sojeva, potencira doktor i navodi da građani Severne Makedonije i dalje dolaze kod nas na vakcinaciju i to dolaze i mladi ljudi. Kod nas je obrnuta situacija, kod nas se mladi veoma slabo odazivaju. Mi stalno upućujemo pozive i preko medija, pričamo o tome da treba da se oni sad vakcinišu, jer kod njih je najmanje bio zastupljena vakcinacija. Ja se nadam da će da se vakcinišu, jer drugog izbora nemamo. Mi moramo biti spremni na to da će taj soj indijski doći i kod nas, da će tu, sad možemo pretpostaviti šta će da se desi, ali da malo više posvete u pažnju vakcinaciji, da dođu da se vakcinišu, jer vidite kod građana Republike Severne Makedonije, radeći na vakcinalnom punktu, primetio sam da je veoma veliki broj mladih osoba od 16, 18 pa nadalje i oni se stvarno dobro, imaju dobar odziv. Nepoštovanje mera takođe utiče na porast broja novozaraženih i to naročito nenošenje maske u zatvorenom prostoru, što je mera koja nije ukinuta. Distanca, lična higijena i provetravanje prostorija takođe su i dalje važeće mere, potencira doktor.